Zanatlija, ali i umetnik Aleksandar Stajić iz Gornjeg Kusca, nadomak Gnjilana, jedan je od najpoznatijih majstora koji se bavi izradom maketa i raznih dekoracija od drveta. Njegovi radovi krase mnoge domove, ne samo kod nas, već i u svetu. U početku je sve izrađivao ručno, ali mu je kupovinom CNC mašine mnogo olakšan posao. Sve je krenulo na moru, dok smo bili na moru, sedeli smo na plaži i gledao sam kamen, šta bi moglo da napravimo od tog kamena. I onda je krenula ideja da bi mogao da napravim neku mini sobnu fontanu. I sve je tako krenulo u početku iz hobija, a sada je preraslo u posao od kojeg zarađujem i živim. Treća je godina od kako se Aleksandar posvetio ovom poslu. U početku je, kao što uvek biva, to bilo iz hobija, a danas je to biznis od kojeg živi. Onda sam po poručbini jednog prijatelja iz Niša koji je hteo da odradim maketu manastira Gračanice, krenuo da se bavim i maketarstvom, izradom maketa manastira. A sada sam malo i proširio svoj posao, uzeo sam CNC laser koji mi mnogo olakšava posao. Pre sam radio sve ručno, bez ikakvih mašina, te sada mi ovaj laser olakšava posao i ubrzava mi posao, brže radim. Iz ovog opusa kao najbolje radove izdvaja makete manastira Dečani i Draganac. Pa najponosniji sam maketom manastira Dečani i maketom manastira Draganac koji sam poklonio manastiru. Koji sam također maketu Dečana poklonio organizaciji jednoj koja je ona kasnije poklonila manastiru Dečana. Zavisi od same makete i od izgleda manastira. Trebaš biti naoružan puno živicima i strpljenjem. Lako je da odradiš osnovu makete i sve to, ali kada dođu na kraju detalji, kupole, krstovi, ornamenti, to mnogo, oduzima mnogo vremena i mnogo strpljenja. Tržište je veliko. Nekada ne može da postigne da proizvede onoliko koliko mu kupci sa neta, ali i direktno traže. Planira da u skorije vreme nabavi i neku veću mašinu, za šta mu je potrebna finansijska pomoć.